Ovo, braću, govorim zato što čovjek koji, koga neko nešto pita, on nije, nije dužan da ti mora odgovoriti na tvoje pitanje. I nije nužno da moraš naći odgovor kod njega. Kaže Ibn Mesud, ko odgovara ljudima na sve što ga pitaju, kaže on je lud. On je lud, to nije normalan čovjek. Odgovara na sve što ga ljudi šta? Pitaju. Jer, braćo, ponekad su pitanja jako nezgodna. Ponekad su pitanja, treba jedna skupina ljudi da istraži to pitanje, da odgovor na njega. Možda se nikad nije desilo prije toga. Pa nije na svako pitanje jednostavno odgovoriti. Čovjek je dužan, koga pitaš, da pokuša da ti da odgovor ili da te uputi na nekoga koji je učeniji. A dok kaže ja ne znam, on je skinuo odgovornost sa sebe. Dobro, šta da ja radim? Ne znam šta da radiš, živ bio. Allah ti da bude na pomoći, ne znam šta da radiš, ja ne znam. Nisam omogućen, znači, da ti odgovorim. I time je skinuo svoju odgovornost. Kaže Šabi, la edri nisful ilm. Kada čovjek kaže ja ne znam, to je pola znanja. Jer je znanje znam i ne znam. Pa kad kažem da ne znam, rekao sam ti šta? Pola znanja. A ti drugu polovinu traži na drugom šta? Na drugom mjestu. Pa nema drugog. Nema. To je problem. Pa nema onoga ko zna. Pa jeste, ja ne znam. Tražiš drugog, kaže ne mogu naći ko zna. Pa u tome je problem što smo slabi, kao umet smo slabi. Nego moramo zvati, je li tako, našu ulemu po arapskom svijetu da pitamo za određena pitanja.